How's it going? This is Eric Mika with a quick message. Just want to let you know that we value your guys' loyalty, and we hope you can show your support by securing your spot in the arena. U trećem kolu Evrokupa košarkaši Partizana doživjeli su i drugi poraz na strani. Posle Juventuda u Badaloni, ovoga puta Unix iz Kazanja bio je bolji 93-70. Siniša, Partizan je, ajde da kažemo, i u prethodnih 20 mečeva u Rusiji dobio samo 3 puta. Nije tragedija izgubiti od Unixa, ali je pomalo sraman način kako je to učinjeno u drugom poluvremenu. Jer šta drugo reći kada se primi 93 poena i kada se izgubi 23 razlike? Da, ovo je prva, da kažem, utakmica od početka sezone za Partizana. Mislim čak i u pripremnom periodu da je Partizan ovako izgubio. Sve su to utakmice ili bili, da kažemo, tesne, ili je Partizan čak uspeo da napravi neku razliku. Da kažemo, ovo je neki logičan sled događaja i u poslednje vreme s Partizanom, jer ako početna dva startna poraza od Juventuda i Borca su uspeli nekako da ekipu motivišu da odigraju protiv Venecije jako dobro i odlično. Da kažemo, ovaj poraz protiv Budućnosti očigledno nije bilo dovoljno vremena da se uopšte uspe da ekipa to nekako preboli, da kažem, i da odigra ovu utakmicu kako treba. Vidi se da veliki problemi u Partizanu. Ono što je, da kažemo, malo, ne mogu da kažem čudno, nov trener, trener koji je bio prošle godine pomoćni, mogu da kažem da, opet moram neko svoje mišljenje reći, da mislim da je prevelik zadatak za svakog trenera, da kažemo, Vlada Šćepanović je vodio samostalno, samo Budućnost, da kažemo, 8-9 utakmica, jednostavno, posle toga je napravio dobar potez u karijeri, po meni, otišao da bude pomoćni trener Bambergu, jeste, pa onda u Partizanu. On je dugo bio uz Trinkjerija. Jeste, dugo je bio uz Trinkjerija i sad je dobio šansu, ali dobiti šansu, praktično dobru šansu u Partizanu nije uopšte lako. Ono što je možda za mene, kažem, čudno, ali s druge strane i opravdavam Šćepanovića, što on očigledno nije hteo da vodi ovaj tim, da tako se izrazim nekom izrazom, na autopilota da ga stavi, jer tim, ne treba zaboraviti, nije mnogo promenjen u odnosu na prošlu godinu, a ipak je... Pa sad, na papiru, da, ali kad se pogleda po minutama pojedinaca, jeste. Ne, to jeste, a upravo to hoću i da kažem, da je on sad i promenio uloge igračima, promenio i način igre. Da, da. Znači, ne... Uloge, raspodela minuta... Raspodela minuta. Ne vodi se... Funkcija. Ne vodi se... Nije on sad da radi, samo nastavio je rad Trinkjerija. On pokušava da napravi neku svoju filozofiju. Ja to kao trener prihvatam apsolutno, ali je to mnogo teži put za njega. I mnogo neizvesniji da li će Partizan imati dovoljno strpljenja. To što uprava daje izjave, to je super korektno i tako i treba da razmišlja veliki klub, ali je pitanje realnosti koliko može on da trpi takve neke poraze, da kažemo, i protiv ekipa, za Unix ne smatram to, ali i protiv nekih ekipa koje nije smela da izgubi. Realno jedino je Borac, da kažemo, Borac, ajde da se ne lažemo, jeste sramota, ne podcenjujući Borac, ali Partizan je mnogo iskusniji, mnogo skuplji tim, jer kad pričamo priču, kad neki naš tim dobije, neki evropski pričamo uspeh tim sa mnogo, naš tim sa mnogo manjim budžetom, sa Lado veliki. E onda treba da kažemo da je Borac tim sa mnogo manjim budžetom koji je trebao da se dobije. Ne igraju budžete. Ima rezona, ima tu logike da neko ko je dugo bio u Trinkjerija, da mu se da šansa da nastavi posao, koji poznaje već godinu i po dana ekipu, iše igrače i sve to uz svoj pečat, svoje primese i neke svoje stvari. Koliki je tu problem? Vlada Jovanović je imao senku Duška Vujoševića, stalno je poređen sa time. Vladu Šćepanovića svi gledaju u odnosu na Trinkjerija, e kako je to. To je mnogo teško. Ja kažem, jesu se govori, ima slučajeva. Duda Ivković je posle asistiranja Ranku Žeravici preuzeo Partizanu i osvojio triplu krunu. Dule Vujošević je u sred sezone preuzeo Partizan, isto kao pomoćnik Lale Tolučiću koji je smenjen. On je u sred sezone nastavio da vodi ekipu i bio prvak te svoje prve godine. Kime kao pomoćnik odveo Partizana Final Four.
ima i slučajeva Pere Božića, ali ja da kažemo Čanka, iako je Čanak imao neko iskustvo kroz Spartak i nešto drugo, ali tu pravila nema, ima i pozitivnih i negativnih primjera i sada je lako biti pametan. Ja kažem, ima ljudi koji su za to, ima koji protiv, ima rezona, da ima kontinuitet u radu, jer kažem, ipak se on školovao i poznaje te igrače. Poznaje igrače i toliko zna Trinkjerija. Ali biti prvi trener, pogotovo u Partizanu, i u Partizanu, realno bez publike, jer Partizan je 30% jači kada igra pred navijačima, bilo kod kući ili na strani. To je sad dodatno otežavajući faktor na sve ono, ali to si potpuno u pravu. U te cipele sad Trinkjerija je mnogo teško ući i mnogo bolje, mnogo, da kažem, iskusnijem treneru ne bi bilo lako, jer Trinkjerija je uspeo da nešto napravi. Nije to sad samo bilo rezultat. Ti znaš i odlično iz sporta, toliko ga dugo pratiš, da ono što se prošle godine uradi je onako lepo da se priča o tome, ali to ništa nije bilo još uvek materializovano. Znači, to je daleko bilo, tu moglo je sve da se pokvari u nedelju dana. Znači, ali je Trinkjeri tako ostavio utisak čoveka, uspeo i navijače da pridobije za sebe uopšte. On je uspeo da napravi neku, za kratko vreme, neku vrstu fame. Da kažemo, ono što je Duško Vujoševiću trebalo mnogo, mnogo duže vremena. Jeste. Bravo, to sam htio da kažem. Ljudi zaboravljaju, ajde ovi mlađi što i ne znaju, u ovoj hali kako je bilo nezadovoljstvo posle Gana, 88. Pa Paspalj 91. kad je igrao finale play-offa s Jugoplastikom, tu je isto bilo svega i svačega. Pa vređenje u Pioniru onih godina, isto oko disciplinovanja pojedinih igrača, tipa Haus, pa Vesa Petrović, tako što neki. Bilo je tu svega i svačega. Ne pričamo isto davljenje Bogdana u ovoj hali. Različite su stvari, ali neko to može da iznese, neko ne. Ali gledaj, to je sada najveći problem, da sada kada dolazi Vlada Šepanović ili bilo koji tako trener koji nema taj rejting, kao istu odluku, da kad bi mogli to negde u paralelnim svetovima da vidimo, istu odluku koju će donese... Različite su vršine. Različite su, ovdje će da kritikuje 80% ljudi, a ovdje će da podržava, zato što je to Trinkjeri. Upravo to, priča, ljudi zaboravljaju, ajde ili ne znaju koliko Tomas utakmica nije igrao prošle godine, koliko ga Trinkjeri iz nekih disciplinskih razloga nije skidao uopšte i te sklađa. I kažnjavao i na utakmici čak nekad. Jeste, i na utakmici, ali nije ovako. E sad su ono, kažem, tu su uvek različite priče. Neko će reći, da, ali treba nam igrač. Ja sam, ako mi kažu, ne iznosim neki svoj stav za neke stvari. 25 godina radim ovaj posao i nikada ne bih dao sebi za pravo da postavljam, predlažem ili smenjujem trenera. Da. Smatram da ja nisam stručan i kvalifikovan za to, iako danas svi misle su stručni za to. Yes. Od broj 1, pod broj 2, ne donosim novac. Ljudi koji donose novac, koji plaćaju trenere, yes, igrače, obezbeđuju sve, oni odgovaraju, naravno. Ali, kažem, ja bih iznao svoj stav. Ja sam, na primjer, Dude Ivkovića video gledao, samo na gledanje naučio mnogo toga. Kako okrene glavu, čuje, a po znacima navoda, ne čuje što je bilo, pa to sankcioniše na drugi način. Ima i ko seče. Željko Obradović je radio i jedno i drugo. Željko Obradovića, najtrofejnije vrera Evrope, smo pljuvali 2005. posle Novog Sada, što nije isekao neke igrače. Ali to pljujemo tek posle neuspeha. Dok traje, pa daj malo, pusti igrača, daj senzibilnost. Tako da ja tu ne mogu da presuđujem da li je tu u pravu ili nije. To je odluka trenera, on odgovara za to. Igrači sebi dozvoljavaju isto. Evo, ja mogu da ti kažem iz sopstvenog primjera. Da. Jako mi je bilo teško s te strane. Bio sam prvo dosta godina, dugo godina, da kažemo, u treneru mlađih kategorija. I da kažemo, osvojio sam svašta nešto i sa više klubova malih i napravio reprezentativce. I dostigo, na primjer, dosta i mnogo u tome. I prešao sam u seniorsku košarku. I onda sam počeo, na primjer, imao sam jako iskusne igrače i prve sezone, na primjer, mi je bio Đorđe Đogo, na primjer, igrač u Novom Sadu. Kasnije druge godine, na primjer, neki Radovan Marković, koji je isto imao mnogo sezona, su imali seniorske košarkizme. I ja sam primećivo, ali nekako to ne smete da dozvolite da vam udari na suetu, da igrači imaju određeno nepoverenje prema vama i onda kada nešto im se iole ne sviđa, onda kao, ma da, to je moglo u mlađim kategorijama, ali ne može u seniorima. Ili za Vladu Šepanovića, hoću da kažem, isto će oni tako gledati. I zato dolazi i do toga da oni njemu odgovore, zato što oni smatraju da je on verovatno neiskusan, dok Trinkjerove savete prihvataju da moraju da prihvate, da je čovjek koji zna šta radi. Videlo se, na primjer, videlo se odno diskusija Gordić i Šćepanović. Jeste.
ali to kažeš u Neršini, ali oni zaboravljaju onaj time-out prošle godine Birčević Trinkieri, šta da. I kako je bilo. I opet, s druge strane, je Trinkieri pokazao način kako se to radi. Jeste. Ali, Ja sad hoću da kažem da po meni Šepanović onako najdobronamerniji kolegijalan savjet je da ne sme to da prihvata srcu i da negde vidim da se ponekad lično, jer to je jednostavno, on sad mora kroz rad, kroz dobre rezultate, kroz pobede, će oni početi da mu mnogo više veruju. On mora do toga, a to ne sme. Ja sad sam siguran, on je bio i vrlo ozbiljan igrač, reprezentativac, da on to zna i da će samo na taj način može da se izbori. Sad, na primjer, mora iskoristiti ovaj dobar raspored, znači FNP i Turci. Znači, CDVita ovdje. Po meni čak, na primjer, ja ne mislim da Partizan onu utakmicu protiv Juventusa isto mora da dobije. Da kažemo, i kvalitet Partizana je na strani, a i kako se utakmica odvijala. Znači, on je morao dobije. Znači, iako smo videli posle Juventu dve pobjede, posle toga ima... Jeste, slažem se, ali možda i to je Juventu dalo krila. Juventu pobedio i u Turskoj i u Francuskoj. Kući, ne u Francuskoj. Dve na strani, jedino Partizan kod kuće. Ali ja mislim da su to dve najslabije ekipe u toj grupi. Sve to stoji, vidjet ćemo. To... Ali, ajde da krenemo neke druge stvari. Partizan nema igru. Partizan... mnogo ide na izolaciju, na solo rešenje, na individualni kvalitet, iako i to deo taktike da se isprazni strana za nekoga da odigra, što ljudi ne gledaju. Ali činjenice, kada primiš 93 poena, činjenice su da to nije to. Kažem, ne poredići, ja ne volim te paralele kako je bilo prošle godine, jer smatram da je ipak ovo drugačiji tim sa drugim ljudima i da je nemoguće dve godine isti trener da vodi iste igrače, ili da bi neko ko bude prvak Evrope, naravno godine je bio prvak sveta, a dešavaju se velike stvari, velike promjene. Drugačije te svi dobro, veliki klubovi manje menjaju. Naravno, Partizan je manje menjao i što je dobro i ovo. Ali je očigledno vladao jedna stvar. Ali u čemu je tebi problem Partizanovi? Pa evo sad ću ja ti kažem, na primjer, ako možemo da krenemo analizu pojedinačne igrače. Znači, uloge u timu sada nisu još uvek iskristalisane. To je po mom mišljenju. Znači, kod Trinkiera prošle godine je to sad došlo u jednom, čak na početku sezone, znalo se šta ko radi. Na primjer, McIntyre je... čak utakmicu, čini mi se, protiv Juventusa, ne mogu da garantujem, protiv borca, nije završio na terenu. Znači, nije završavao na terenu. A sada se pokazalo kao da je McIntyre lider tima, na primjer, protiv budućnosti i to. On je Jaramaz, da. On je jedini igrač koji sad u Partizanu je, ja mislim, može da se osjeća onako, što bi rekao, u konfliktu, nije Jaramaz. On zna šta igra, kako igra, na koji način, mislim da nema nikakvu sumnju šta trener očekuje od njega. Jednostavno, svi ostali igrači nekako deluje mi da negde lutaju. Prvi Zagorac. Znači, De Zagorac je i prošle godine imao uspone i padove. To ne treba zaboraviti. Ali nekako mi sada deluje nesigurno na terenu. Dangubić, on da kažemo, radi neku svoju ulogu sličnu onu koju je radio u Zvezdi. Mnogo povika na Šćepanovića zbog Dangubića, ali dobro da kažem, svi oni koji su teorijama zavere da je Dangubić doveden zato što je Volden otišao u Zvezdu je glupost, to je želja trenera koji je želeo jednog igrača s takvim atletskim i odbrambenim sposobnostima u prvom redu, da je to bila želja. S druge strane, Šćepanović igrače koje je želeo, koje je doveo, daje im šansu da igraju. Znači, i to je ispravno. Doveo je Miku, ima ideju sa njim, on igra. Doveo je Dangubića, on igra. E sad, kolika je tu minutaža, kako, ko igra na kojoj polovini terena, to je druga priča, kao i za McIntyre. Opet priča oko Stefana Jankovića. Stefan Janković nije doveden, on je tu. On je igrač koji nije želeo da igra kod Trinkierija. Znači, on nije želeo, on je bio, ja kažem, u sukobu Trinkierija, želeo da je na pozajmicu. Dilema ona ili Birčević je bila, između ostalog, i finansijske prirode. I domaći igrač. I plus domaći igrač, znači da je ostao Birčević, Janković bi i dalje ili tu ili negdje na pozajmici bio plaćan. Tu je gledan ekonomski motiv. Priča kukamo zašto igraju Dangubić, Zagorac, ali Hronića ne igra Angola. A ovamo želimo domaći igrač. Iako s druge strane postavlja pitanje koje je onda svrha zadržavanja Angola. Ja sam pitao Vladu Šćepanovića u pripremnom periodu i dobio sasvim razuman odgovor. Ima li Partizan možda više igrača nego što bi trebalo?
tipa zadovoljiti sve minutažu, mnogo nezdovoljnih ulogama, ali Šepa mi je rekao, a šta ako bude Mehur? Pa se bude igralo ko svetsko prvenstvo na svaka 2-3 dana jedna utakmica. Što i dalje može da se desi, da. Realno teoretski. Yes. I odgovor sasvim na mesto. Yes. Iako je tu teško, ja sam više pobornik, možda, opet pomenu one Duletove filozofije tipa 10 igrača ili 11 igrača ili jedan ili dva klinca ili juniora na kraju. Ali danas, pogotovo u vreme korone, zamislite, ne daj Bože, razboli se 3-4 igrača. Ko će onda da igra? Kako će da igra? A yes. Potrebno je 8. Yes. Tako da, ja primjer, evo, dobio sam odgovor i na to pitanje koji je potpuno realan. E sad, s druge strane, treba i to i finansijski izdržati, ali on, da li on i sebi pravi problem sa tim? Jer, ajde da budemo iskreni, Trinkieri je bio prozivan za Parahuskog, za Penersa, yes. Zašto je doveden, koliko čekamo dugo centra, pa doveden nekad u, pa fraš, on nije baš taj centar. Ali pokrio je rezultat sve. Da. On je doveden je, a igro manje nego i Mosli, yes. I Stefan Janković. Čekamo koš getera, šutera, 4 meseca, onda se dovede Redding koji je nešto sasvim peto. Pa se povredi Redding, pa zašto je doveden Angola, nema pravo igranja u Eurokupu, nego mogao je da igra samo u Jadransku ligu. I uvijek je takvih pitanja bilo, ali kad pobeđujete, to se ne pominje. Yes. Kada krene se gubi, onda se sve i svi ovdje izvlači. Sve se izvuče. Ali to je pazi da ti kažem, što se tiče tih promašaja, kada se dovode igrači, to ne postoji trener koji ne promaši. Znači, to je nemoguće pogoditi. Vi dovodite s nekom idejom. Nekad ide. E sad, ne sme mnogo da se promaši. To je sad druga stvar. Ali promašaj kao promašaj, to je prosto neminovnost. Znači, jednostavno, kažem opet, Partizan u tom smislu, Mozli ove godine, ja sam to znao i prošle godine, Mozli je, ja moram da kažem, Mozli je igrač skromnih kvaliteta, po mom mišljenju, i to sam znao i prošle godine. Tehničkih pogotovo. On je bio savršeno legao na Trinkierijevu igru, koja je različita od Vlade Šepanovića igre. I on je tu maksimalno iskoristio svoju neku šansu, da kažemo, taj profil koji je bio potreban, zatvarao je reket, udarao banane, rampe, on statistički ni prošle godine ništa nije bio. Ništa posebno. Ali se uklapao i donosio neku dodatnu energiju Partizanu. U ovom slučaju, on u ovoj igri Šepanovića nije toliko bitan, jednostavno nepotreban, malte ne. Tako da, ima dosta tih igrača. Gordić ima sasvim drugu, prošle godine imao jako bitnu ulogu u timu. Mnogi ne znaju i ne vide da je Gordić imao veću minutažu nego Volden. Jest. I mnogi, ajde ni ne znaju ili nisu vidjeli reakciju nezadovoljstva baš donekle Voldena, zašto ima takvu minutažu kako je imao. To smo mi na utakmicama vidjeli, baš primetilo se, iako je on to vrlo profesionalno odrađivo. I još jedna stvar, ajde, mnogi ne da se ne zanose. Ako dobiješ ponudu od evroligaškog igrača... Evroligaškog tima. Evroligaškog, da. Tima i finanski bolju, pa normalno da ćeš dodeš. Bilo ti da se zoveš Cory Walden, bilo da si Andrea Trinkieri. Pogotovo u situaciji ovakvih, u korone, smanjenja budžeta, krize u Srbiji, teško ponavljanje nečeg stvari, da dobiješ nešto sigurno bolje uređeno uz to u Euroligu. Jeste. To mislim da nije ali uopšte... svi igrači koji igraju i koliko god voli Partizan jednog dana odu i žele da odu na bolje. Yes. Tako da priče sad nekih, to je sasvim petasno. Yes. Ostao sam duže, mnogi komentarišu Miku, meni se čini da je on sve bolji i bolji iz utakmice u utakmicu. Yes. Da li Partizanu nedostaje, da li ima 3 slična centra ili mu nedostaje neko ko će da gradi, ko će da dominira u reketu, da zatvori odbranu? Ali je tvoj stav očigledno da prošlogodišnje iskustvo... Izvini, kao i Nikola Janković koji je... Nikola Janković i Mika su juče bili maltene najbolji igrači. Da, pa slažem se, ali na primjer, opet kažem, ovo si sve pogodio u metu, znači slični su karakteristika i Mika je malo, da kažem, uslovno rečeno kratak, a nije ekstremnih atletskih kvaliteta i mogućnosti, meni je opet, kažem, neko, to je moje sada mišljenje, nerealno, ja mislim da je treći centar Partizana treba bude Miletić. Znači, između trebalo se odrediti dva, kao što Trifunović treba da bude na nekoj poziciji možda koje je sad, pa traži svoju šansu, povrede, ulazi u tim, dobije veću priliku.
To je potrebno bilo da se uradi. Ne, mislim da je nepotrebno imati ova tri centra. Juče je Mosley igrao 3 minuta i 20 sekundi. Mosley se povredio juče. Pa dobro. Bolje to mogli, ali... ne znaju, nisu videli. Da ima distorziju zgloba. Kažem, nije isto, znam ja kad odeš sa ekipom, pa vidiš, gledaš, pratiš sve i trening i put i ovako. I evo, kada se prati odavde, mnogima je to promaklo. Srđan je u prenosu, čak jednom je rekao drugom vremenu da je Mosley digao noge, da ima, probleme sa tom. Ali, s druge strane, kad kritikujemo Šćepanovića, nedopustivo je da profesionalni igrač dođe sa 6-7 kila više. Ali, to je nedopustivo. Sad se vraćamo na stvaru. Partizan je potpisao s njim koliko je ugovor. Potpisao je, mislim, na 3 godine. Na 3 godine ugovor. Možda ugovoru nema to na koliko da treba dođe na pripreme. A da ti kažem, bez da se ovo shvati kao nešto... Ja sam hoću da podelim krivicu. Trener jeste kriv za mnogo toga, ali malo da podelimo i na igrače ili na upravu, na menadžment kluba. Jer tu je po komandu odgovornosti među te tri stvari. Znači, uvek je naravno, znaš i sam trener, trener je prvi krivac, on bira igrače, on im daje ulogu, minutažu i sve ostalo selektira. Igrači koji igraju, ne može trener da da otvoren šut, da da penal, da zagradi, ali trener mu je dao šansu, ali, igrač je kriv i treće, uprava ili ko odlučuje, koji aminova sve to. Jeste, a trener ima tu vrstu, da kažemo, nekog, ne alibija, nego jednostavno, uprava kluba, kada ga je stavila na to mesto, pa znala je da on ne može prvog trenutka biti Trankieri. Znači, ja sam tako imao neke slučaje, sam odlazio pa su me sađivali pomoćni trener ili to, pa znao da komentari iz kluba kao, jao, pa nije to, kao baš, pa šta ste očekivali? I tom, kao mladom igraču i mladom treneru, potrebno je neko vreme da se on izadaptira. Imaš primjera tih koji su uspeli, da kažem, to brže, neki sporije, ali to je taj rizik koji se klub prihvatio. Jednostavno, sada je u Partizanu u toj nezgodnoj situaciji, utakmice se smenjuju kao na traci, a jednostavno ne može da dozvoli sebi ovoliki broj poraza. I to može da utiče i na ekipu i na sve ostalo. Druga stvar je gde Partizan nekako je napravio taj fond igrača gde sad, znaš šta je bila prednost prošlogodišnjeg tima? Prošlogodišnji tim, da ne zaboravim jednu stvar, prošlogodišnji tim je bio aktivniji u odbrani, kako da kažem, igrao je svih 40 minuta. Kako se promenila odbrana, način odbrane? Pa promenio se. Da li je bilo više preuzimanja prošle godine? Kako da ne? Promenio se. Promenio se i način i odbrane i napada. I hoću da kažem, za to je potrebno vreme. Ali je Partizan prošle godine mogao da 5 igrača ništa ne odigra i da opet dobije utakmicu. To je ono što se meni mnogo sviđalo, jer je bukvalno timski dobijao. U ovom trenutku Partizan ima tako isto nerazigran neki igrače, pa povremeno neko odigra jednu utakmicu, drugu, ali ne dobija utakmice jer još uvijek nije tim. Znači, potrebno je da se napravi tim. Da li je Šćepanović na dobrom putu ili nije, to treba proceni uprava. Stručni u klubu. Jeste. Pa da li čak i uprava, i to je pitanje neko ko se pita strukom. Jeste, ali je poenta da je potrebno vreme da taj tim, ništa nije izgubljeno, kao što i ni prošle godine ništa nije bilo dobijeno još od sezone osim tog kupa, ali jednostavno Partizan u ovom trenutku ne deluje, kažemo, dobro i najviše iz razloga zato što uloge u timu još uvek nisu iskristalisane. Jednostavno vidim da su neki igrači malo i nezadovoljni time što su dobili manju ulogu u timu, ali ko zna, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Ali to je uvijek bilo, da kažem. Jeste. Mnogi ljudi... I prošle godine je bilo mnogo nezadovoljno. Ja sam počeo da karikiram neke stvari. Ma, koliko je igrača otišlo nezadovoljno od Trinkjerija. Ja time ne napadam Trinkjerija. Ne. Znaš i sam trenersi, nije to laka uloga. Svako mora da nekoga da precrta. Normalno. Nekoga bude prekobrojan. Da kažem, ljudi misle da je lako selektor. Koliko je teško, ja sam imao razgovore sa Žekom, sa Dudom, sa ljudima, da precrtaš 13. ili 14. igrača. Stefan Nikolić je sam tražio da ide, Stefan Janković, ali Nikolić je otišao, Pecarski je otišao, Sije sklonjen, Lendel je otišao, toga je uvek bilo i će biti, to jeste specifično. E, ali gledaj, Vladane, i prošle godine, na početku sezone, za Voldena si pričao, možda je i bilo konstantno, bilo je dosta nezadovoljnih. Kako su počeli dobri rezultati, onda su igrači nekako se... To je ono što ja kažem, ne gleda se hemija ekipe kad se dobija, nego kad krene da se gubi, kako će to da reći. Prošle godine Partizan uspeo odmah da se izlači iz toga. Znači, tipa, izgube se 2 utakmice, one u Kopru ili u Ljubljani, pa se to premosti, pa se krene. Izgubilo se u Rusiji, u Turskoj, Tofaš,
ne znam, ajde šta smo, Venecija... Ali nikad nije bio ozbiljan pad. U skoro puno je u areni. Šćepanović je dobio u praznoj hali Sportova. Da, ali je Trinieri posle poraza reagovao. Ali kažem, opet sad da ne ulazim u priču, tog tipa paralela, to mene strašno smeta kada su Vladu Jovanovića opterećivali s Duletom, Dule bi ono, kao što opterećuju sada... A to je Vladane neminovno. Ali to je u Srbiji kao što svi su selektori i svi sve znaju. Za kraj su ti pitanje, mnogi pitanju, nedostaje li Partizanu siguran igrač, igrač sa sigurnim poenima? Da li je to Pejč? Da li Pejč nema ulogu? Da li za Pejča se ne rade akcije? Mnogi nisu primetili, Pejč nije šutnuo u dva produžetka protiv jednog, nije šutnuo na koš. Juče, ajde, za tri šutirao 6-2, koliko je do njega, a koliko je do postavke i do neke druge stvari? Ne, mislim da Trinkjeri, Šćepanović pokušava da ga iskoristi. Mislim da ima dovoljno poziva u napadu za njega, ali znaš šta je problem? Što po meni nema Pejč domet da bude sad taj vodeći igrač Partizana. On je po meni savršeno imao prošle godine ulogu nekog džokera, koji jednostavno kad odigra, da, može da nekom da i 20 poena, ako da... A i malo je skrenuo pažnju pa ga više skautiraju. Jeste, i više skautiraju. To ljudi ne shvataju, i Moslija i njega. Jeste. Ti znaš da je, na primjer, i Trinkjeri kad je došao i Kočanka, s njim pokušano na poziciji playa i jednostavno je Trinkjeri... Znači, napravio je fantastičan potez i stavio mu tu ulogu džokersku i jednostavno znalo se da se igra i povremeno i za njega i sve to. I mislim da u tom delu Šćepanović ne pravi nikakvu grešku. Kažem ti, fali tečnije igra, fali nekako, svede se suviše sad, nekako se više očekuje od Pejdža i sve to, a mislim da on realno nema taj domet na tom nivou da on nosi Partizan. To je što kažem, Trinkjeri je napravio odlične rezultate sa timom koji možda na papiru nije tog kvaliteta kakve rezultate imaju, što je naravno veliki uspjeh trenera, koji je uspeo da izvuče maksimum i da prikrije mnoge slabosti, a slabosti je mnoge. Šćepanović to ne uspeva za sada. U prvom redu da prikrije slabosti. Izvuče on još mnogih, ali može da prikrije slabosti koje su bile prošle godine, a prikrivene su. A mnogi ih nisu bili sve. I ti znaš, Trinkjeri je bio mnogo svestan šta znači publika Partizana. I on je stalno vodio tu priču i stalno. I kad je bila neka utakmica, sećam se malo manje, pa je onda odmah, da kažem uslovno rečeno, kukao i sve to. Znači, on je bio sve... To je iskustvo. Namazanost je špet. Da, on je znao da ta publika će mu donese kad je stani pani, kad ekipa nema svoj dan. Znaš, kad dođe 20.000 ljudi, ti ne možeš da se ne boriš na terenu, ti ne možeš, drugo, i to neko odgovaranje treneru, ti sukobi se dešavaju češće u ovim situacijama nego u onima. Tu su svi posvećeni maksimalno pobedi. I nekako je on uspeo da celu tu atmosferu digne na pozitivu i to je bio, proizvod je bio dobar rezultat. E sad, ovo da li će uspeti Šćepanović sa vremenom da sve to uradi, jednu stvar, kažem, ima i otežavajuće i olakšavajuće. Olakšavajuće mu je da ipak dosta igrača je već u Partizanu bilo, ali otežavajuće mu je okolnost zato što sad mogu očekovati od njega i velika stavka, sigurno u ovom svemu 20-30% je publika. Znači, sigurno. Eto, čuli ste. Reakcija mora da usledi, nešto mora da se menja ili ne valja, a šta? Kod trenera, trener, kod igrača ili sami igrači, u klubu generalno, pokazat će dani koji slede. I kada u hali nema publike, znamo da si uz nas. Podrži akciju Vera i vernost, rezerviše svoje mesto u areni i vidimo se uskoro.